Καλημέρα. Καλώς ήρθατε στην δεύτερη φετινή περιπέτεια της κανάλι Hellas Heavens. Добар дан и добродошли у другу овогодишњу авантуру канала Hellas Heavens. Ovog puta idemo na istok Grčke, tačnije severoistok, u mesto koje nam je još pre par godina zapalo za oko. Kako smo stigli u Nea i Raklicu, pogledajte u prvom delu videa, a kasnije ćemo nešto o samom mestu i najlepšim okolnim plažama. Ja sam već stigao, pa mogu na kupanje, a vi vežite pojaseve i čekam vas u Nea i Raklici. Kao što sam i u prethodnim videima napomenuo, kroz Srbiju ne bi trebalo da postoje bilo kakve dileme. Kad se domognete autoputa, idete u pravcu juga bez ikakvih skretanja ili zaustavljanja, sem ukoliko se ne odlučite za neku pauzu, sve do naplatne rampe Preševo. Koliko novca da pripremite, pogledajte na stranici www.putevi-srbije.rs, a za nas iz Jagodine je to i ovog puta 1000 dinara u jednom pravcu. Pošto nismo pravili pauze, mi smo do granice sa Makedonijom, ovih 245 km, prešli za 2 sata i 35 minuta. Za izlazak iz Srbije će vam trebati samo pasoš, dok za ulazak u Makedoniju pridodajte još uvek obavezni zeleni karton. Kada putujemo ovako noću, uglavnom ovde nije preterana gužva, pogotovo što sezona još uvek nije započela. Ali ako ćete negde izgubiti puno vremena na putu do Grčke, onda je to ovde na izlazu iz Srbije i na ulazku u Makedoniju. Na obe granične kontrole smo izgubili ukupno 7 minuta, što bi se reklo ne može biti manje. A u zavisnosti od vremena i sezone kada prolazite, zadržavanje ovde može da bude i par sati. Kroz Makedoniju, kao i kroz Srbiju, nemate nikakvih nedoumica i skretanja. Kako uđete, narednih 170 km se zaustavljate samo na naplatnim rampama. Česte su pumpe i prilike za pauze i dosipanje najjeftinijeg goriva u regionu, a ja lično praktikujem drugu pumpu od ulaska u Makedoniju, koja je na 13. kilometru, kao i poslednju čuvenu Oktu, koja je na stotinak metara od izlaska iz Makedonije, gde napunim rezervoar i obično sledeći put sipam gorivo tek u povratku, opet u Makedoniji. Kroz Makedoniju imate ukupno 5 naplatnih rampi i ovo je tabela sa trenutnim cenama u jednom pravcu. 16 denara ukupno ćete uštedjeti ukoliko putarine plaćate elektronski, ali pre svega dosta vremena jer ćete ih prolaziti bez zadržavanja. Najlakši način za one koji ih već imaju da ih dopune putem interneta, a pre polaska na put. Link za dopunu ovih kartica je ispod u opisu videa.
Kartice možete dopuniti i na prvoj naplatnoj rampi od ulaska. Put kroz Makedoniju je dosta dobar, bar u pravcu ka Grčkoj, dok je nešto lošije u povratku i to samo jednim delom. Baš u tom delu gde postoje ograničenja brzine na 180 km na čas, vodite računa jer poslednjih godina bude i više radarskih kontrola, pa često budu i ispred tunela. Makedoniju smo prošli za 2 sata i 47 minuta, uz ukupnu pauzu od 40 minuta. Na granične procedure izlaska iz Makedonije i ulaska u Grčku smo potrošili samo 6 minuta. I evo nas u najlepšoj državi na svetu, naravno posle naše. Za ulazak u Grčku ponovo je dovoljan samo pasoš. A što se tiče opreme za automobil, pored one standardne koje već koristite u Srbiji, pozajmite i vatrogasni aparat. Verovatno vam to nikad niko nigde neće tražiti, ali je obavezno po propisima. Ovde pravimo poslednju pauzu na putu do našeg konačnog cilja Ineja i Rafice. Pomeramo časovnike unapred za 1 sat i resetujemo kilometražu zbog lakšeg praćenja. Do Nea i Raklice nas očekuje još oko 215 km. Prva naplatna rampa u Grčkoj je već na 3. kilometru, a kroz Grčku ih očekujte ukupno 5. I za ovu namenu pripremite ukupno 14,8 eura za oba pravca. Ako ste navigaciju podesili na najkraći put, onda će vam ovde, na 48 km od Evzonija, reći da skrenete desno. Probao sam jednom ovu rutu prilikom puta na Amuljani i nije bilo toliko strašno jer je isto bila noć, pa nije bilo toliko gužve, ali je svakako preporuka da ovde ipak nastavite pravo, jer pored jednostavnosti, pravac kojim idemo je iako duži 20 km brži. Znači, ne slušamo navigaciju i nastavljamo pravo. Stižemo do raskrsnice za koju su, čini mi se, čuli i oni koji nisu putovali u Grčku. Desno je put do Atine, Paralije, Neiporija, Volosa, Skijatosa, ali i za mesta na Jonskom moru, Krf, Sivota, Parga, Lefkada, i tim putem smo pre mesec dana išli u Sivotu. Ovog puta ovde nastavljamo pravo, prateći znak za Solun, a ovo je i put za sva letovališta Halkidikija, za Tasos, pa i za nas koji smo se uputili u okolinu Kavale. Preko ovog nadvožnjaka malo usporite, jer put nije baš sjajan. Narednih 11 km vozimo pravo. U proteklih 11 km smo prošli dva manja parkinga, isključenje za Sindos, a na 72. km od ulaska u Grčku skrećemo desno prateći znak Kavala Seres Halkidiki. Isključenje za Edesu i Solun smo prošli na 76. A ovde na 81. kilometru prolazimo kroz drugu naplatnu rampu kroz Grčku
koja se plaća 0,5 eura. Četiri kilometara nakon naplatne rampe, još jedna ključna raskrsnica. Svi vi čiji je auto naučio na pamet da stigne na Halkidiki, obratite pažnju da ovde ne nastavite pravo. Skrećemo desno, držeći levu stranu, jer traka skroz desno vodi u centar Soluna. Narednih 127 km nema skretanja. Vozimo pravo i pratimo znak za kavalu. Na 87. km smo prošli još jedno isključenje za Solun, a ispred nas je isključenje za Kilkis. U pitanju je ujedno i stari put za kavalu, ali s obzirom da je ovaj novi autoput mnogo bolji, mi ovde nastavljamo pravo. Samo 2 km dalje, još jedno isključenje za Kilkis, Seres i Lagadas. Ovde bi se isključili svi oni koji iz Soluna idu u pravcu Bugarske. Mi i ovde pratimo znak za kavalu i idemo pravo. 107 km od ulaska u Grčku i treća naplatna rampa. Plaća se 1,8 eura. Nakon treće naplatne rampe, svi vi koji putujete danju ste mogli da uživate u pogledu na jezero Koronija sa vaše desne strane. Interesantno je da je dubina ovog jezera u poslednjih 70 godina sa 5 pala na 1 metar. Na 114. kilometru smo prošli isključenje za mesta Langadikija i Profitis, a trenutno smo na 123. kilometru od Evzonija i ispred nas je isključenje za Sohos i Megali Volvi. To je ujedno i skretanje za drugo, dosta veće jezero na našem putu, koje se takođe, i to još bolje vidi sa autoputa, jezero Volvi. Pre oko milion godina ova dva jezera su bila spojena. Mi i ovde nastavljamo pravo, a do Neja i Raklice imamo još oko 90 km. Na kraju drugog jezera, jezera Volvi, a na 142 km od ulaska u Grčku, veoma važno skretanje za sve oni koji putuju u Stavros, Olimpijadu, Jerisos, Nea Rodu, Amuljani ili pak Svetu Goru. Od ovog skretanja do Stavrosa ima još oko 12 km ili oko 15 minuta vožnje. Kada idem u sva gore navedena mesta, lično više preferiram da ovde nastavim pravo, pa da se za 9 km isključim desno, gde je ukupan put duži za 3 km, ali je i lakši i bolji jer se stiže za isto vreme. Kao što i znak kaže, na 151. km od Evzonija nas napuštaju svi koji idu do Nea Vrasne, Asprovalte ili Vrasne, koje su ovde sve na manje od 3 km. Ali ako poslušaju mene i oni koji putuju do Stavrosa, na još 6 km i dalje Olimpijade, Jerisosa, Svete Gore. Mi još uvek ne skrećemo nigde, a do konačnog cilja imamo još oko 64 km. Samo 2 km dalje, četvrta naplatna rampa na našem putu kroz Grčku, koja se plaća 0,9 eura. Isključenje za mesto Nea Kerdilija smo prošli na 168. kilometru.
a trenutno smo na čvorištu koje vodi u mesta Seres, Drama, Amfipoli, ali i ka Sofiji. Pa je ovo skretanje jedna od opcija za one koji idu preko Bugarske u ova okolna mesta. U blizini se reka Struma uliva u Egejsko more. Prošli smo tri isključenja, i to za mesta Orfinio i Kariani, Galipsos i Orfanio i Musteni i Sidrohorio, a na 199. kilometru poslednja naplatna rampa koju plaćamo 2,4 eura. Ukupno smo u jednom pravcu kroz Grčku platili 7,4 eura. Isključenje za Eleftheropoli i Eksohi smo prošli na 206. kilometru, a ovde na 211 kilometara od ulaska u Grčku pravo će nastaviti svi oni koji idu do Kavale, Keramotija, Tasosa, a mi skrećemo desno i pratimo znak Nea Iraklica Agios Andreas. Jedan kilometar kasnije, ponovo skrećemo desno, opet prateći znak Iraklica Sveti Andreas, dok bi ovde pravo nastavili svi koji idu do Nea Peramosa. Dva kilometra od isključenja sa autoputa znak stop i pretposlednje skretanje. Mi idemo levo, prateći znak za Nea Iraklicu i Nea Peramos. A 500 metara dalje, na semaforu, idemo opet levo, nakon čega samo pravo stižemo do Nea Iraklice. Pronašli smo novo skriveno blago Grčke. Stigli smo u Nea Iraklicu. Interesantno je da smo od ulaska u Grčku za ovih 215 km naišli samo na jednu pumpu, a da je pored puta, i to još na 19. km. Bilo je više stajališta za odmor, više znakova da su pumpe na 500 ili 1000 metara od skretanja, ali niti jedne pumpe pored autoputa. Zato obavezno dopunite rezervoar na izlasku iz Makedonije. A kakva je situacija sa pumpama ovde u okruženju i još mnogo toga o mestu Nea Iraklica, pogledajte u drugom delu videa.